Ako vas svi prihvate, ako vam se svako obraduje, ako se svi sa vama slože, ako svi kažu da ono što ste rekli je dobro i da ne nalaze zamerku tome, ako pred vašim licem neko ne ustukne ili ako ono što govorite svi oberučke prihvate, verovatno je reč o tome da ono što ste rekli nije vredno. Zato što naše reči ne treba da budu sečiva, ali ne treba ni da budu mekane kao hleb i da drugi ljude tek tako poneguju da se oni razbaškare u njima i da pomisle da baš mogu da nastave onim putem kojim su do sad išli. Naši susreti, naši dijalozi trebalo bi da budu takvi da u drugim ljudima podstiču možda malenu promenu, ali ne promenu onakvu kakvi smo mi ili onakvu promenu kako bismo mi želeli da se desi, nego onu promenu koja bi drugome bila potrebna. Mi se danas vrlo često susrećemo sa istomišljenicima, a one koji nam se ne dopadaju lako odbacujemo. Međutim, baš oni koji nam se ne svide, vrlo često za nas imaju veću snagu i veću moć. Prema tome, ukoliko su svi prema nama blagonakloni, verovatno je reč o tome da ništa u stvari nismo rekli.